Evo, znači, danas igramo speed draft, tako da sa Mr. Kinderom. Ti si, brate, Fruksi, kako ja. Znači, pola vreme to će da igra i pola vreme ja, tako da Prvi tema ti je igraš. salon. Prvi ti igraš. Dobro, tema je salon. Daj uzmi plavu boju. Ne, sivu, kako? Ja ću sa plavom ono Ne, slonom. kako da nacrtam slonom, ja ići, šta je ovo? Znači, ako ti bude 100 subscribera, otkrićevo Kako vam se pravo ime, znači mi naravno ne se zove Mr. Kinder ili Fruxit, tako da ovako ćemo vidjeti da kako pravo ime kako. Šta radiš? Ne znam šta radim, tako da ovo mu je neki... Ali ne smijemo da si brišemo. Da. Samo... Šta mu je ono, ja ne kontam ništa. Znači evo ga ovo ovdje mu je ovako, pa ja nemam pojma da crtam. Ja imam pojma. Sad sam ja na redu. Ali jednu temu ti, jednu ja. Ne, polovreme ti, polovreme ja. Tako, znači, ja sad tu plavu znamo. Zašto plavu? Kako nosić šta prska. Šta radi ovaj? Ljudi, šta radi ovaj? Ja radim. Znači da, uskoro izađe nova čokolada. Šta? Ne smiješ da brišeš. Rekli smo ne smijem da brišeš. Nećeš da brišeš. Neću, ne smijem. Ne znam ovako kako bi... Šta je bro ovo? Šta je ovo? Daće nam peticu. Još 45 sekundi. Hajde brate, šta radiš? Šta je ovo? Neću da volim. Jedinicu gotovo, jednu zvezdiću. Da uradim ovako. Ljudi, uskoro izađe i čokolada. Da. A sa 4 tajnim sastojima. Da. Znači, mi smo je pravili sami čokolada. Sa 4 sastojkama. Mnogo su dobre. Mnogo je lepa. Mi smo već napravili samo da dođe do prodaje. Znači, rekli smo, može da se kupi. Sad ću vam dok skrava nešto da vam kažem šta je. Znači, gdje može da se kupi? Naravno, u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i u Makedoniji. Prvi put neki youtuber da izbacu Makedonija. Eto. Znači, ja dok... Ovo je dobro, Ne, četvorku. Ne, trojku. Trojku. Malo izgleda ovo ko kost. Brate, ali bolje nego naše. I naše je ko neki otpad. Šta je ovo naše? Brate, ovo je najcool do sad. Ja bih mu dao peticu, brate. Ja mu dajem jedinicu. Ja mu dajem isto jedinicu. Brate, barem za dvojku, brate, za trutku. Ovo je dobra. Četvorka. I trojčicu, nije... Četvorka. Joj. Šta radi? Trojčica... Ovo nije samo jedna. Ne, dve, zato što je dobra, ali promašio je temu. Je promašio temu, ali je tema je dobro. slon, ali je dobro. Ali je dobro. Šta je ovo? Nije slon, ovo je Magare neki... neko. Nije magare, nego... Konji, Konj! Kakav konj? Nemam pojma. 3, evo. Brate, Nisam ga ni ocenio. Oći još bolje. Ovo moramo 4. Da, brate, ovo je slon u pustini. Da. Larila. Elefanto deserto. Možemo da snimamo kviz sa brain rotovima. Da, može. Naravno, mi smo poslali. 100%, mi smo poslali. Sad ću da vidim. A šta, kako... A zašto je sve smenjeno? Nismo. Dobri smo, brate, s ovom. A sad moramo da iskidamo, Znači, sada... Glupo je na anglijski da pričaš. Ok, Znači sad ću da vam kažem gdje može da se kupi. U Srbiji, u Manu i Disu, u Hrvatsku, u Lidlu, u Maxiju, u Bosni. Stvarno
Dobro, ne dam u Makedoniju vreme. Veru. Eto ga! Kažem se. Roblox avatar, moj avatar. Evo, ne znam kako izgleda, tako da... Avatar, svoj avatar. Brate, nacrtaj si Svoj lik. Dobro. Nacrtaj si ti Fruksija. Ti Mr. Kinder, ja Fruksit, tako da uzimamo i naranđasto. Dobro. Evo je naranđasto. Ovo je tamanije. Ovo je taman. Ovako. Ovdje ovako. Ne. Ne smemo da brišemo, zaboravio sam. Ovdje ovako. Brate, šta je? Ono je debil. Kad završiš, kaži mi. Reci mi kad završiš. Ruci, brate, šta je? Šta je ovo, brate? Bolje je na čokoladi, na ovoj igračkoj šta smo napravili. Bolje, Fruksit. Ali nismo nacrtali. Kako nismo nacrtali? Joj, šta? Mi smo nacrtali. Brate, na šta Nismo liči nacrtali ovo? sve. Još malo pa si ti. Čao da Sad napišem. sam ja. Ne, šta radim? Si. Evo ga, ti si sad. Si. So t. Pa su to. Fruksit. Nije sid, tako sit. I šta Kinder možeš da napišeš tu? Da? Nismo napravili majice, a prvo proizvode pravimo. Tako smo mi budali. Dobro, napravit ćemo neka majice. Ti ne možeš sam da napraviš majicu. Uzimaš, to je dobro. Lako je. Primjer, uzimaš belu majicu, moramo da napravimo i fabriku za Fruksit. Čeće i sve dišemo. Znači, moramo da napravimo fabriku, da nam pravi što bolje. Čekaj malo. Znači, mi sami ne možemo ništa postignemo. Tako da uzet ćemo, napravit ćemo uskoro i majice, tako da ne možeš. Moramo sada da kupimo bele majice i da nacrtamo tamo nešto. Ali kulije. Kulje ovo, iskreno. Kulje. Tu crveno dozmam. Kulije. Inače, ne znam kad ćemo da pokažemo facu. Šta vi kažete, ljudi? Ne znam, neku godinu. Ne znam, po jednu godinu, šalim se, bre. Ne znam, možda i nećemo da pokažemo našu facu. Možda i nećemo. Mislim da nećemo. Ali? Naše je kulije je naše. Brate, ovo nema ništa, ovo je nula, brate. Šta da mu dajem, ništa. Ovo nula je, šta? Šta je ovo, nije Sunđer Bob ovo. Nije Sunđer Bob. Jedan. Mora, potrudi. Ovo nije Sunđer Bob, ali nije tema Sunđer Bob, ali možda, evo, ovo je naš. Znači, zašto ovdje nisi napisao Mr. King? Ne mogla sam, nema sam vreme. Ja, pogledajte kako užasno sam nacrtala. Ja, gledaj to. Ovo je dobro, četvrku. Brate, ne može se otpecići ovo cijelo žutu. Da, brate. Ovo samo malo mu se gledaju ruke. Brate, gdje mu je glava? Malo samo mu se gleda, ne može. Brate, ovo je jedinicu. Šta ovo nije avatar? Avatar je tvoj skin, a ne... Ama potrudio se kulije. Znači, jedan. Za jedan. Mi smo na prvom mjestu. Šta je, bro? Ovo neko čudovište. Momo neki. Ne, jedan zbog ovog. Jedan. Zbog truda. Pižame. Što ti je zbog pižame? I truda. Ko je pobedio? Nismo ni u top 3. Kako je pobedio? Kako je ovaj pobedio? Ovaj treba da bude post. Nismo četvrto mjesto dobro. Okej, kulje. Brate, ne, delimo treto i četvrto. Delimo vtoro mjesto. Treto i vtoro delimo. Oni su
Znači, pokidali smo ovo. Dobro. Danas možda i da izbacimo čokolada, tako da... Danas izbacimo čokoladu, Da. ali ne danas. Ne danas, tako sutra. Sutra ćemo izbaciti. Idemo. Još ne može da se kupi igračka, tako sutra već će biti mač. Može mač. Ja ću da naći. Nema, brate. Mač! Plavi možeš. Neću plavi, ja hoću crveni. Hoćeš? Ja ću da ti izbrišem. Ej! Ne smeš. Ne sme. Dobro, ti ako hoćeš plavi nacrtaj, ja ću crveni. Ej, možemo ti crveni da nacrtaš, ja plavi. Da, kao Frog City, Mr. Kinder. Ja nisam plav. Ti si crveni. I sam narančast, ali nema veze. Ja sam Kinder jaje. O, šta ovo liči ko neki nož. Briši. To jest, Možeš da si izbrišeš samo svoje. Sad ja Sve moje. stoji da dam Brate! Imam vreme ja. Pola delimo, šta? Da manje. Završio si. Znači, mnogo, ko iz kontejnera da sam izvario ovaj. Stvarno. Istino. Neću ja da bojim. Zašto reći? Šta je bro? Neki brodić, mini brodić. Nije sad. Smiri se, gledaj sada. To da pokidam. Kako je dobro. Vrati ovako. Sad tu sa žutim. Šta bro, ko neka vatra je ovo? Nije. Ovo je drvo, ovo je kao vatra. Nije plava vatra, tako da nije sa žutim. Šta je bro? Gledajte kako cool mač. Šta je bro? Bolje nego tvoj. Moje 100% bolje. Brate, šta je ovo kao neki... Mač jedan. Ko da kampuješ u šumi. Ova, Sad ta gledaj. vatra šta je? Sad gledaj. Šta je bro? Šta se dereš? Pa ti šta si? Aha, ja se derem. Šta vičeš? Brate, gledaj kako je Šta je bro? dobar. Šta je ovo? Gledaj kako je dobar i tu munju ću da nacrtam. Kakvu munju? Možemo munju ovako. Evo. Ovako Nije munju. žuta, malo sive boje, malo žute, tako. I sad ovako. To ovako grmljavimo. Ovo je cool iskreno. Pokidali smo. Pa je telefon. Pokidali smo. Joj, još jednom je pao. Kakav? Joj, moram da kupim neki drugi telefon. Pogledajte kakav je ovaj. Brate, pokidali smo. Mislim da smo pokidali. Tri dvojke. Brate, Ne, dve. Dvojku, brate, šta je ovo? Ovo, brate, cool je. Grme. Pet. Ovo je za trojku. Ne za drugu, za četvrtu. Jednu četvorku. Cool je, brate. Glej. Ovo ćemo Iskreno da... na dvoje cool. Je napravio Dve zvjezdice. noža. To jest, ovo nije mač, tako da... To je nož, brate. Pa i ti si našao oko nekog noža. Pa da. Delimo oči. Ne delimo ništa. Tako da tu ćemo stati ovaj video. Nećemo video. Bacite like i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pa pa!